Evo, dragi gledatelji, dobro večer, po drugi put pozdravljam vas još jednom. Kreće naša zagonetna, naš zagonetni, pardon, oprostite, naš zagonetni kviz Trenutak istine. Kod mene je gospodin Ševa, možete mu postavljati pitanja, intimna ili bilo koja, ali molim vas, nemojte ga vrijeđati po ušima, jer je on elegijetan. Zato vas pripuštam vama i vašem Ševi. Izvolite. Dobro večer. Majkrina. Alo. Jećite, gospod. Gde je? Koji kad ste to učili? Ko ti to naučio? Tak mi svoju mamu ne bih zavezao. Te jebe vam mater. Evo, gospod Ševa, jeste spremni odgovarjat na pitanje gledateljima? Ja ću mu u ludnicu otići, jebeš mi mater ako neću. Postavite pitanje gospodinu Ševu. Ako te bubnem jedan put, ne buš nigde ostal. Česti ruče. Branim se šutnjom, majko ti jebe. Neću ništa odgovarat, jebem ti matera. I to cigansku. Čekaj da potrošim do kraja, sve ok. Djeca nemaju zavjehe pa se trgaju. Mater, ko je to napravio, ko je to dozvolio? Ja mu jebem mater. Frajeri jebe vam mater. Ja ne jebem ti kru. Dobro jutro. Dobro jutro. Gdje si ti rođen, Ševa? U pičke materine. Šta se smiješ koju pičku materinu? Da bom razvil, znaš. Sigurno. Razbiću te pička ti materina. Oću, razbiću vas, majku vam jebem. Halo? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Jecite. Mogu pitati za Ševu? Izvolite, tu je. Ševa. Daj mi reci, jes ti pedofil? Halo?
Halo. Halo, izvolite. Halo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Da. Jel može jedno pitanje za šefu? Pa evo, tu je. Ako vam hoće odgovoriti. Hoće. Nešto je ljut, ne znam reci šta mi, je. Kako... Ševa... Zašto ti imaš tako velike uši? Jesam vam rekao, gospodine. Nemojte ga zezati. On je čovjek koji mi, svi. Svi mi imamo manu. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer. Jecite. Poštovanje svima. Da? Za gospodina Ševo bi pitanje, ako može, hipotetsko. Može. Hvala. Ne znam ako ono... Ako Laki zavede Žaza, ako Malar zavede Džambu, ako Džambo zavede Jarana, ko je u tom lancu pedofil, a nije braco Rom? Je to meni postavljate ili Ševi pitanje? Halo? Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Jecite, gospođo. Nešto su nam linije užasno slabe. A slabe su vam linije, Jarane, slabe. Jecite. Ševice, dragi, kako si ti nama? Ma dobro, pobegla bude mi iz zatvora, jebe mi mater. Nemoj Ševa pcovat, molim. Oću jebe ti... Ma nemoj, pa nisi ti u zatvoru. Kako nisam jebom konj mater, sad ću potrgat sve u pičku materinu. Pa nisi, pa... Evo vidim da se mi te ne divimo kako lijepo izgledas. Jebo ti kruv, majku. Se jebe vam mater. Halo, je, imamo koga? Halo? Da, jedite. Gospod Ševa, ovo je Zagreb, nije Bandić grad, prosim vas. Lepo, Ševica, vi ste ipak jedan gospod. Može? Hvala. Halo, je imam koga? Imaš, to je Salo, Salo te pjeve ti mater. Ej, Sela. Sela, pitkin dime, ko ti dane tako? Nemojte psovat. Halo. Halo, dobio večer. Halo. Jećete. Halo. Da, tu smo. Dobar večer, gospodin Jarane, nešto bi vas htjela pitati. Pošto je gospodin... Nisam ja zvonke, tema, on je nešto tema. Nešto ljud. Da. Pa bi vas nešto pitala. Jec. Da li mi može gospodin Zvonkec objasniti dokad će biti ovakva financijska kriza u našoj zemlji? Najljepša vam hvala i želim vam ugodnu večer. Evo, gospođa Ševa, pitala te, gospođa, dokad će biti financijska kriza na Bliskom istoku. Objasnite, gospodin. Nemam gospodin. Ja kaj objašnjavati. Halo. Halo. Jecite, gospodin. Gospodin, jecite. Ovaj... Imao sam sam pitanje za njega, pošto je otišao. Ševa je otišao. Ubrzo će se vratit. Ja se nadam. Aha. Halo? Halo?
Je imamo koga? Dobro večer. Dobio večer. Kako si ti? Jako dobio, vi? Pa isto, evo sam vas gledam pred spavanje i ništa. Halo? Halo, dobio večer. Halo. Jećete. Gospodin Jaran, da li mi možete reći zašto je gospodin Stankec otišao? Čujte, jeću vam jednu sad na kljatko. Gospod Stankec nije otišao, već gospod Stankec je malo bolestan. Čim se opojavi, vjatit će nam se u našu ekipu. To budite sigurni, ja vam jamčim. A bolest je bolest, gospodo.